Ćao! Ćao! Evo moja mašna, ajde snimi je. Ajde da vidimo s mašnu. Vidite? Dobro izgleda. Onda. Vidite koliko mi košta snimi? Sad gledaj, sad, stani. Stani, tupane! Sad je dobro. Sad? Dobro. Stani, tupane. Jeste gledajte ovo, mama? Čekaj. Još šta sam sad uradila, Ivane? Možeš snimit. Ovako, da. Dole. Dobro. Nema veze. Sad dobro. Sad. Kao jedno kosu. Sve ste peškirali. Kao. Kosu. Vidite koliko sam mašna napravio. Baš je dobra. A mi smo... Sad ću da stavim sočivo. Ovako stavim sočivo. Evo, gledajte ovako. Znači imate ovako. Znači, kad bi ovo nabito smarala. Bueno. I onda stavite. Malo uzmete ovo vašu trepavicu našminkanu, malo ovako. Malo plačete, ali to je dobro. Znači, bez oštećenja oko to ne može. Ovde stavite ovde. I onda ovako uzmete trepavice. I ovako nju ne slušate, nabraćete pažnju. I onda ovako, i onda ako plačete, to je dobro. To je dobro, mislim, bez toga ne može. Nju nemojte da posmatrate, evo ja sam to kao, i mislim, to je dobro, mislim, ono. Mislim, ajde, goni se. Znaš, goni se. Ej, to je Ružan si. ovo je naš prvi video. Ja sam Ivana, ona je tamo Žaklina. Tako da, to je to. I mislim, ovo mi tako radimo, mi smo malo ludi. Ja sam ti na iPhone, znate kad ti na ajfonska. Ajde, čao.